Ove nedelje, ja mislim da je ceo svet negde malo za nijansu više govorio o ženama nego inače, zbog dana žena, Međunarodnog dana žena 8. marta. Ja mislim da češće treba govoriti o ženama i iz tog razloga i danas govorimo o nečemu što ima veze sa damama. Ne samo sa damama na fotografijama, već i sa damom koja vodi Istorijski arhiv u Nišu, koja je došla na jednu sjajnu ideju sa svojim timom da organizuje izložbu fotografije o ženama koje su pratile svoje supruge, sinove, kroz život u rudniku. Izložbu je organizovao dan pred Međunarodni dan žena, odnosno otvorio pred Međunarodni dan žena Istorijski arhiv u Nišu i sa mnom ovog popodneva u studiju direktorka Istorijskog arhiva Snežana Radović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Verujem da ćete se složiti sa mnom da o ženama treba govoriti češće, ne samo tog jednog jedinog dana. Pa dok ste izgovarali najavu, pomislila sam, ma ne treba govoriti, treba da činimo što više Za žene. jedne za druge, jedni za druge. Ne treba tu mnogo pričati. Lepo je tog dana se setiti nekih žena koje su ostavile dubok trag u istoriji, koje su se izborile za prava žena, ali treba da možda više pričamo i da činimo podršku jedna drugoj, da smo pružena ruka, da sarađujemo i da Da smo budemo tu. podrška jedna drugoj, Tako upravo je. ste. Ali negde ova vaša izložba meni je jako zanimljiva bila kada je najavljivana. Negde kada se govori o tim nekim teškim životima, teškim poslovima koje su glave porodice, kako vrlo često zovu muževe, sinove i uopšte mušku čeljad. Uvek se govori o tim životima, ali je retko ko spomene da je te iste muškarce na tim teškim poslovima pratila neka majka, supruga, sestra, ćerka, neka žena. I baš iz tog razloga vaša izložba mi je zanimljivija od možda prvobitne ideje da to bude eto tek izložba. Još prošle godine, negde možda oktobar, novembar, sarađujući sa javnim preduzećem, tačnije sa rudnikom Resavica, imali smo priliku da obiđemo njihov muzej Senjski rudnik, muzej ugljarstva Senjski rudnik. Kada sam videla sve te fotografije i eksponate, već tu se rodila ova ideja i tog dana sam znala da ćemo mi 8. mart ove godine obeležiti tom izložbom. Znači, jedino bi me sprečilo da oni neće da sarađuju sa nama. Da neće da nam daju Tako, slike, je li tako? tako je. Slike i eksponate. A zašto? Zato što mi živimo neke brze živote evo, u ovom gradu, Uopšte, u u čitavom okolini, svetu, nije tako je. važno. Opterećeni smo i lepotom i teškim svojim nekim elementima naših života. Jednostavno živimo svoje živote daleko od rudnika. Rudnik, ja kažem, padne nam na pamet samo ako nedostaje ugalj, ne daj Bože ako se nešto loše dešava u rudniku, i To je negde to je asocijacija na rudnik. neka asocijacija za rudarski život. Međutim, kada sam videla te fotografije, tačnije fotografije tih žena u prošlosti, interesantno mi je bilo zato što njihova lica nisu oslikavale muku, možda strepnju, ali težak život se nije oslikavao na njihovom licu. Radost, sreća, strepnja, nekako mi je to pokazalo, u trenutku me osvestilo i pokazalo da postoje te žene, majke, sestre, ćerke, koje prate te ljude u rudnik. U jamu pod Takođe zemlju. postoje žene koje silaze u jamu, takođe rade neke malo lakše rudarske poslove, ako rudarski posao uopšte može biti lakši. I negde mi je to bio neki
ne znam, trenutak kada sam osvestila da prosto postoje tamo neke žene koje imaju možda malo teži život od moga, od našeg. I to je negdje bio nemaju povod... probleme, imaju malo drugačije probleme. Malo drugačije probleme, kažem je li tako? Kažem i probleme, drugačije izazove. I onda se nekako rodila ta ideja. I stvarno te fotografije, no, to su fantastične slike prošlosti, slike života te žene u rudniku, oko rudnika, u toj porodici, čime se bavi, šta radi. One su, pohađaju neke kurseve, uče šivenje. Te fotografije stvarno su slika tog života, ali kažem i jednog života sa strepnjom, ali jednog lepog života. Koliko je bilo zainteresovanih građana da dođu, da vide izložbu i kako je osmišljena ta izložba? Jeste ona otvorena 7. marta i svi oni koji su možda u ovom momentu zainteresovani da, zašto je nisam pogledao, to mogu da učine do kraja meseca. Mi smo otvorili u susret 8. martu, a ona traje čitavog marta. Tako da svi koji hoće da je vide, mogu da je vide od 7:30 ujutru do 15:30 radnim danima. I imaju priliku da pored ovih fotografija vide razne eksponate. Vezane za rad rudnik. U rudniku. Uh-huh. Ima jako interesantnih eksponata. Meni je teško čak i opisivati. Jedino što od svega prepoznajem to je ugalj, lopata, malj, ali da se našali malo, ali postoje tamo neki uređaj za merenje, takođe neki pojasevi za pomoć, za disanje, rudare, za spasavanje i tako dalje. Nema potrebe da pričam, kažem, svako ko je zainteresovan treba da dođe i da vidi tu fotografiju. I nije ona namenjena samo ženama, niti samo muškarcima, treba svi da dođu da je pogledaju, otvoreni smo naravno i za grupne posete, škole, ja očekujem... to je ono, ja se izvinjam što vas prekidam, to je ono što je meni jako zanimljivo, negde ta institucija koju vi sada vodite nije uvek bila tako otvorena za javnost. Ja moram da priznam, jedno milion puta sam prošla pored te institucije, meni se lično činila vrlo, vrlo zatvorenom, vrlo nekako udaljenom od običnog građanina koji ide, a koji je verovatno zainteresovan da pronađe neki istorijski podatak koji čuva vaš arhiv. Vi ste se, čini mi se, malo otvorili, niste više tako zatvoreni za javnost. Nadam se da to nije malo, mi smo stvarno učinili sve što je moguće da jednostavno, mi smo jedna institucija koja je namenjena građanima. Ne možemo da budemo zatvoreni. Naravno, arhiv čuva razna, da kažem, raznu arhivsku građu, razna dokumenta. To je prva asocijacija. Fotografije, plakate. Takođe imamo biblioteku, čuvamo stare knjige, časopise, nove knjige, nove nastavke. Čuvate istoriju. Čuvamo istoriju bez koje nema postojanja jedne nacije. Ako se ne sačuva ta arhivska građa, kako će sutra naši naslednici da uopšte znaju da smo postojali, da je nešto pre nas postojalo? E, upravo ta arhivska građa, ta dokumenta se čuvaju u arhivu. Naravno da nisu otvorena i nisu dostupna, ona su u depojima u koje... pristup nemam čak ni ja, nego samo kolege koje rade u depojima. Naravno, tu su kolege po kancelarijama koje obrađuju tu arhivsku građu, koji je pripremaju za razne izložbe da bi svi zainteresovani naši građani imali priliku da vide deo blaga koji se čuva u arhivu. Jer opet, ako ga mi ne prezentujemo, kako ćete vi znati uopšte da je u arhivu? Retko ko od vas uzme naš vodič koji mi smo objavili, naravno i lista i kaže aha, to se čuva u istorijskom arhivu Niš. Opet ćemo se vratiti na to, naša ustanova mora biti otvorena jer možda vam nedostaje neki ugovor, neki dokument da biste stekli, ostvarili neko svoje pravo.
taj dokument se, kažem, možda nalazi u arhivu, mi morate doći do arhiva, proveriti da li se čuva tu ili možda na nekom drugom mestu u zavisnosti od firme u kojoj ste, na primjer, radili, pa vam treba neki obrazac da ostvarite penziono osiguranje ili tako dalje. Ali eto, ljudi negde, mnogi zapravo ne znaju da se to čuva u istorijskom arhivu. Mnogi misle da se u istorijskom arhivu čuva istorija. Isto što i u muzeju. Ne. I ovo je zaista negde prilika da im pojasnimo, ne, istorijski arhiv čuva sve. Čuva arhivsku građu, najčešće dokumentaciju koja nastaje u radu raznih institucija, preduzeća, firmi i posle, to je sva ona arhiva koja se čuva u tim, da ih nazovemo, registraturama za nas. I posle 30 godina čuvanja na tim mestima, ona dođe kod nas. Logično je da negde ako razmislimo, nameće se veliki problem. Zamislite kad to stalno stiže i problemi sa prostorom i nekada možda i istekne određeni rok, ali još uvek ne preuzimamo zato što nemamo dovoljno prostora. Ako ta registratura još uvek može da ga čuvamo, još malo. Da. A opet imali smo dosta subjekata koji su odlazili u stečaj i čija arhivska građa, da ne bi bila izgubljena, je preuzimana pre isteka tih 30 godina. Jasno vam je da imamo jako veliki izazov stalno obezbeđivati. A kako rešavate taj izazov? Za sada još uvek još malo imamo prostora. Sada smo pisali jedan projekat Ministarstvu kulture i informisanja Republike Srbije i nadam se da ćemo dobiti finansijsku podršku. Time ćemo rešiti jedan, naša zgrada je naravno, unutra su depoji, jedan od tih depoa će biti opremljen za početak pokretnim policama. Samim tim ugradnjom pokretnih polica, tu se za 50% uvećava prostor. Kažem, pisali smo projekat, velike šanse su da dobijemo tu finansijsku podršku, mnogo nam to znači. A opet očekujemo i čekamo rešenja neka već za neke nove prostore i od grada, pa od našeg osnivača i tako. Za sada se snalazimo. Da, to je ono što mi najbolje znamo, otprilike, da se snalazimo. Biće bolje. Sada bi moja priča mogla da bude, znate, teško, nije teško, kada ja ću pričati u ime celog mog kolektiva. Kad volite svoj posao i kad radite posao koji volite, onda vam sve to pričinjava zadovoljstvo, pa i izazov pronalaženja prostora, sređivanja da to sve stane. Sređujete svoj prostor, na kraju krajeva i svoj posao i svoje okruženje. Sad tu je taj izazov. Arhivska građa, dokumentacija stalno stiže, onda to sve treba smestiti, složiti, negde oko 4 kilometra arhivske građe, zamislite, papir složen do papira, mi imamo trenutno 4 kilometra. Ono što je takođe zanimljivo da pored ta 4 kilometra koje u papirima imate u svojoj građi, imate i jako zanimljive načine da neko ko dođe, nešto ga zanima, dođe do informacije. Zapravo, skroz ste se, reći ću, digitalizovali. Ne ide za vama čovek koji vam govori, koji vam daje podatke, već jednostavno ono što nas zanima, očitavanjem QR koda mi dobijemo informaciju brže. Pričate za našu izložbu koja se nalazi na prozorima arhiva. Da, pa eto, upravo je to bio jedan komunikacijski način da prezentujemo da smo otvoreni. Arhiv čuva svo to blago u svojoj zgradi i u još jednom izdvojenom depovu u Tvrđavi. Ali naša građa je počela da izlazi na prozore i mi smo počeli da se otvaramo i na našim prozorima se nalaze kopije dokumenata i fotografije istaknutih ličnosti koji su i tekako učinili dosta za naš grad. Pored svih tih
dokumenata i fotografija, tu je pored QR kod uz pomoć kog vi možete da očitate i da saznate ko je ili šta je taj dokument koji se nalazi na prozorima arhiva. Vrlo je lako i jednostavno, potrebno je imati malo novi telefon koji svi sada imamo i tabla ispred arhiva je postavljena na kojoj možete da skinete aplikaciju uz pomoć te aplikacije da dobijete informacije na engleskom, ruskom i srpskom jeziku, kao što i možete da slušate glas koji vam to sve može čitati na engleskom, srpskom i ruskom jeziku. Imali smo ideju, kada smo to radili, i za bugarski jezik i kineski. Međutim, desila se korona, pa sad strpljivo čekamo, ali dopunit ćemo to. Međutim, i ta pojava korone je pokazala koliko je ova ideja bila značajna, jer je negde u ono vreme kad stvarno, kad smo mogli samo prošetati u određeno vreme, vi ste i tada mogli uživati u tim fotografijama. Koje su i onda na prozorima, se pokazalo da ti novi naši vidovi prezentovanja naše arhivske građe su i itekako dobri u ovo neko čudno vreme. Pa i tu se nismo zaustavili. Pored arhiva, kao što svi znamo, a nalazimo se u Tvrđevi, je ona staza koja vodi ka tehničkim fakultetima. I tu je velika frekvencija ljudi. I onda smo iskoristili, znači, sa leve strane, kada krećete se ka onom mostiću, to je ka tehničkim fakultetima, je naša zgrada na kojoj je postavljena ta izložba, stalna, a sa desne strane smo postavili panoe na koje često sada menjamo i postavljamo izložbe. Na polju su, svako ko prolazi tu može da ih pogleda, trenutno spremamo novu pa smo staru sklonili i tako ponekad se malo mučimo sa tim šta bismo pre predstavili našim građanima, jer je toliko toga. To su slatke muke. To su slatke muke. Ide proleće, ide lepo vreme, ljudi će, sve će nas više biti u Tvrđavi, u prirodi. Tako je, s obzirom na dve godine zatvaranja, otvaranja koje smo imali, nadajmo se da će ovo leto i ovo proleće biti mnogo lepše i mnogo frekventnije, pokretljiviji da budemo, ako ništa drugo. Trudimo se da bude, imamo puno ideja. Baš želimo da taj prostor tamo postane zanimljiv, interesantniji, da bude mesto za druženje, da se zadržite tu, da ne žurite nigde, da možda sednete ispred arhiva. Ideja nam je da taj prostor, ako ikako možemo, da napravimo onako da bude zanimljiv za odmor, za jedan predah, da saznate nešto, a mi ćemo pa opet, ako uspemo to, opet su to neki novi projekti, ako uspemo i to da realizujemo, onda ćemo obezbediti da dok vi sednete i predahnete, imate mogućnost možda da pročitate novine sa početka prošlog veka ili da... Što je super zamisao. Da. Tako da, eto, to su sve neke ideje koje imamo i koje želimo da ostvarimo. Naravno, nekad ne možemo sve, toliko toga imamo u planu, ali nažalost nekada nemamo dovoljno mogućnosti. Možda je to dobro zato što ne možete sve ni odjednom. Pa i ne bi valjalo da sve bude odjednom, ne bi građani mogli sve da proprate. Snežana, hvala vam puno na ovom razgovoru. Ja se nadam da ćemo se češće viđati, da ćete češće dolaziti, jer, evo, kao što rekao, ide lepo vreme, vi imate mnogo ideja. Ne bi valjalo da to ne predstavimo građanima. Evo, ja ću samo na kraju da iskoristim. Obećavam da hoću, da ću češće dolaziti da predstavimo šta radimo, ali evo sada jednog poziva koji ću uputiti vašim gledalcima. Mi trenutno sprovodimo jednu akciju skeniranja dokumentacije, ali dokumentacije, neke lične arhivske građe koju svi mi imamo negde u svojim domovima. To su razna dokumenta, fotografije, pozivnice stare ili bilo šta što je svedočanstvo prošlosti. Ideja nam je da naši sugrađani to donesu do nas, da im mi to skeniramo i vratimo, naravno. Od nas dobijaju skenirano u elektronskom obliku, naravno, i vraćamo im njihovu arhivsku građu. A mi na taj način ćemo sačuvati
taj elektronski oblik u našem arhivu. Zašto je to važno? Zato što su oni svedočanstvo i mogu da pojasne ko je na tim fotografijama, ko je dobio tu pozivnicu, kog je kralj pozvao na dvor. Kada svedoci svega toga nestanu, mi neće se više znati šta je to. A mi ćemo sačuvati te elektronske kopije, sačuvat ćemo beleške ko je na tim fotografijama, dokumentima i čuvati za budućnost. Pa tako da svako ko je zainteresovan može da dođe, da se informiše na našem sajtu. I da doprinese stvaranju istorije. Tako je. A mi da zajedno, jer ako ne radimo nešto zajedno, nije uspešno. Nije to dobar posao, jel tako, ukoliko nije zajednički. Hvala vam puno, Snežana, na gostovanju. A za sam kraj ovog našeg današnjeg druženja, ja vam toplo preporučujem da u okviru naše informativne emisije Slike dana, koje je na programu za koji minut, propratite sve aktuelne lokalne teme. Možete čuti o prihvatilištu za odrasle, zatim o pozivima koje je pokrenula Nacionalna služba za zapošljavanje. Čućete šta je ono čega se građani Niša najviše plaše i koliko nam odgovara ili ne odgovara ovo vreme, zapravo vremenske prilike u martu mesecu. Do sutra u 16:30 ja vam želim prijetan ostatak dana, prijetan sutrašnji dan, da lepo zaokružite ovu radnu nedelju i ovog popodneva ću reći, budite mi živi, zdravi, dobro raspoloženi, vodite računa o sebi, niko to neće učiniti umjesto vas. Prijetno!